Dobro jutro ljudi, hej, kako ste? Jel vi možda idete u London? Wow, i mi isto. Verovali ili ne, Goca je mene trpela 4 godine. Toliko dugo smo zajedno, to smo mi već proslavili, time što se najeliko stoke. Tako smo se lijepo najeli da smo odlučili da moramo da odemo i malo potrošimo kalorije. I idemo u... Dario, pada po šumama, ja mi idem u London. Borio se da perem jatno, vidio ovo. Vidio, on se prdio kako sam pao, brad. Vidio. Ja nisam iskom toho se li to prdio. Če pitam, ili ima nešto se opere, zadnji put perem, ti kaže nijem. Znam, brate, glup sam. S kim ima? Znam, brate, glup sam. Su šta će reći Englezi? Oh, in it, deca, dirty. Oh, ne možemo, psujemo na engleskom. Pa ne možemo, znam. Moramo da premotamo mozak samo na srpski. Može biti teško, brad. Super što se spavam, brad. Boli me brige što letimo, brad. Ušli, to je to. Brat tam radi, ne. Ne radi razmjena, nauci mi samo evre ima. Imaju robote koje čiste pod, da nemaju ljude da zameniš evre, brat. Sad ćemo se prvi put voziti lijevom stranom. Da. Osim se ko najveći dio Goca. Mi ovdje neću smet voziti. Nemo šans. Ja neću smet na kruž da vidim lijevo i stilu. Ja ću skreder. Sve mi invertovano, brat. Totalno njima brzo trake, totalno naopačke. Sve mi naopačke, brat. Već ja spojenim na kruži toliko, brat. Pa što je to, koliko on cijelo izviri porozum s desne strane? Pa isto je kako u Srbiji, u sveštini samo je naopako, da? Sam si ja glup. Jako je dobro, brat. Ne mogu da vera da smo tu, jer ne mogu da smo mi prošli granicu. Mislim, nije da smo mi neki ono kao lopovi, što kao se to već kaže. Ilegalci. Ilegalci nismo. Ali naš, ono, toliko bilo komplikovano na netu, pa ne znam, vakcina, pa ovo, pa ono. Znači, sve je kao što sam zamišljao. Oh, shit, man! Prvi korac je u Londonu, a? Prvi korac je u Londonu. Ajmo, skojimo se autobuske. Ajmo. This is the exchange. Tamo, pravo. Oh, shit! Gledaj koliko ima ovih buseva crvenih. Čemo njima? Bro, ja sam mislio to samo kao po neki je takav crveni, nisam znao su svi, brate. Prvi, gledaj, brate, 4 zare, dobro, brate, što je ovo? Sam piše. Gledaj kako je taksi, dobro, brate. Ovo je to auto. Ne znam. A, si voza ove Range Rovere, brate. Brate, viš da je novogodišnja već. No, ovi su već krenuli vlogmaš vibes. Mi krećemo vlogmaš, Goca, a? Krećemo vlogmaš. Ja volim tepihe u ovim hotelima. Jako dobar zvuk onda. Tu možda snima pesmu. Ajmo Goca, baci freestyle. Mislim, starija je soba, stariji je hotel. Znači, ti imamo da ja spavamo. Wow, baš je lijepo, vidi ljubavi. Zadnji put smo jeli juče, negde oko 12. Sad je skoro 6 popodne. Pa, brate, kao što vidite. Zašto sam ljut kad ne idem, ja sam ljut. Na sve to! Ukrali su nam pare. Ovo je bukvalno su nam ukrali. Ovo je legalna pljačka. Znači, mi smo ušli na tlo Londona. Nije prošlo 10 minuta. I ukrali su nam pare. 10 minuta nije prošlo, ukrali su nam pare. Sad ću vam jasno znači. Bro. Moji insecure sam. Samo reći što se desilo, brate. Ljud, sam mora da pokaže da sam ljud. No smoking. Ne, to su novine koje sam ja ukrala, zato su oni nama ukrali pare. Ne. Ukrali su nam, da nisam jako puno ukrali, ali opet su nam ukrali pare, što je jako debil. 40 evra. Silazimo mi, na aerodromu nije radilo
menjačnica. Wow! Zašto, brat, na aerodrom ne radi menjačica? Idemo autobusom do Londona, pošto je aerodrom negdje tri lijepe. Moram, čim siđemo, moram da uzemo, da razmenimo pare, sve smo doneli u kešu. Silazimo na ovoj stanici, tamo je menjačnica, piše keš. Pa piše, brat. Piše. Mi došli, piše. Piše, sve možda menjaš, šta god promeni konja za magarca ko ćeš, znači sve možda promeniš. A meni nešto tu smrdelo, samo zbog jedne stvari. Koje? Nisu imali logo. Koja kompanija ima menjačnicu? A nema logo. Nema naziv firme i nema logo. Tu mi smrdelo. A mi teli sve pare da zamenimo. Da, dobro što nismo. Ja vidim, nema logo, neki dizajn. Ja ono po dizajnu znam, ako nešto cringe, razumeš, ne treba verovati. Kompanija koja je, razumeš, ono pouzdana, ona je platila dizajner da ima logo, razumeš. Ja kažem, god se razmeni samo 100 eura. Čekaj, tamo si, zašto je svetlo iza tebe? Sreće, goca zamijenila samo 100 evra. Treba se nam daju 84 funte, dali su vam 52. Kako sme... 54. Kako sme to da uradim? Tu u Pragu isto rade. Sad ću vam objasniti šta je prevara. Da znate u buduće da i vi ako putujete da nam se ne desi ovo što se desilo nama. Preporučujem vam da pogledate ceo video tog Čeha, ali u suštini imaju dve liste. Jedna lista je gde kažu da to nije lista, a pokazuju razmene koje su dobre u tvoju korist, a onda dole u ćošku negde stoji lista kako stvarno izgleda i tako bukvalno krado pare i jednom kad zameniš piši propalo. Aj mi da ukrademo njima novine koje su free. Za potpolo odnosim u Srbiju. Kako je onaj plastičan papir, ali gori? To sam dvoje uzeo. Ovo je dobro za potpalo, bro. To sam dvoje uzeo. Daj za džabe ovo. Ajmo, nosim. Za ovo trkvom nosim u Srbiji, još jedan kofer kupim sam. Excuse me, can I have a bottle of water and a Mr. Beast burger meal? Make it double. Hoćeš kafu? Hoću bottle of water. Asu, gledaj kako su dobre, brate, fioke. Oh, nobody asked. Gledaj kako dobro klizem, gledaj. Pitanje da li imam ustavnu kamadu. Malo, dupe mi na knap. Zdihao sam se. Jako je trip. Svi pričaju na engleskom. Znate kako je čudno kad si u zemlji gdje svi pričaju na engleskom? I vod za levom stranom. Aš, to neću da pričam, znači to ćemo, čuvamo se za dan kad ćemo mi da vozimo u levom stranu, to moramo raditi. Ali ja se bojim, brate. Ja se jako bojim. Meni je logika loša strana. Znači, ima nam svira, ima nam da plačemo, bit će užas, brate. Mada nisam čula nikog da svira, sad kad su mi išli. Zašto svi znaju da voze, brate. Dario, ajmo da se bocka. A iz nosa je. Ne bodemo se, nego 10 sekundi ovako vrtiš. U nos da vrtim 10 sekundi? Ne. Uzmeš bočicu. Uzmeš krst, napraviš krst. Guneš sebi u nos ovako. Boli me ovo za Mr. Beast, ali ću bi još sada jeli. A da, zašto ne rade Mr. Beast? Pa rade. Znači kucamo karticu 20 puta, sve kartice smo probali, neće me. Ajde sinem, sake probam njegovu karticu. Pa ne, nije do kartice, vrati, mi imamo važeće vize, razumeš, nije do toga. Jes. Saki da mi pomogu, uspeli smo se povežemo i ješćemo. Kad ću pričamo o hrani, pogledajte sada kako su mene jeli komarci. Šta su meni radili? Ovo, jesi juče, ovo ne gocu. Ne! Jesi skonto? Da. Ne! Ja imam 2% baterije. Ne! Da, taj pretvarač. Imao kući, bre. Ne, kako će tebe zvat? Mr. Beast Burger, moram, jes Mr. Beast Burger. Ide to na recepciju, pita li imaju pretvarač. Znači, ne, bre. Znači, Darija, moramo imati, brate, telefon. Znači, ne, ovo. Što ti pljunaš ovako u moju masku, bre? Dajem drugu masku. Ja, brate, ne moramo jes gocu 50 sati, prošlo, da nisam jeo. Brzo, reci, moli ih tamo, reci, umiremo, brate, nemo. Nisi našao. Kako se kaže vending machine na srpskom? Ono kad klikneš pa ti padne sok. Što mu se u Parizu onda zamaraju. Imaju to za ovo. Koliko? 1200 dinara. 1200 dinara? Konverter obično ono šššš. Znate onaj meme ono. Bro, I don't wanna do this no more. Hey this man just, I don't wanna do this no more. Znači, toliko stvari se desilo u sekundi. Najmo da vam objasnim šta se desilo. Pogrešno, nismo mogli da snijemo šta se desilo. Uglavnom, toliko je loše da se sad sve postalo smiješno. Pretvarač za struju, trebamo jedno 20 minuta da rasitimo pare i ne, nemo da vam opišem. Nismo ni snimali, ali zato Mr. Beast Burger, otkad nisi dole male, brate,
limenke. Volim njegove klipove i volim šta lik radi. Ovo treće, dosta toga me je Mr. Beast naučio. I baš sam uzbuđen da probam. Možeš mi pomoći? Šta? Aj, nemoj jesti dok ja ne završim. Znači, no, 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 no. Znači, imam još 13 minuta. Šta mogu pomoći? Please. Ne, samo mi drži ovo, ajde dođem vam. Te kropiri s krastavcima, what the fuck, čekaj, sekund. Koliko ideš duboko? 2 cm dok piš. Ja treba slikam u neku sliku njima i kao pasoš i treba da slikam taj ovo. Kao slikam. O, tvoj pasoš. Drago! Bukalo sve što je bolo da bude naopako je bilo naopako. Sad kad imamo koronu, onda smo gasli. 2. Dobre, ide do ce. Pojao sam 2 krompirića, ljudi. Znači, tijelo ono, trese bi se osjeća kalorije kao po prvi put, posle bog zna koliko. Nije pozitivno. Sad sam ne muslikaš, a? A što ti nijaš koronu, nego ovaj Mr. Beast nije normalan. Gle, krompirići sa krastavcima. A nijemo čime da jedemo god. Aha. Sreća. Aaaa, udario sam kukom od kreta. Aaaa, sam udario kuk, ljudi. Sreća, pa Englezi piju čajeve, pa imamo... Wow, to su fries. Ovo prvi put u životu vidimo. Da. Probaj to. Sa sirom i krastavcima. Wow. Kako je? Ovo jako je dobro, već. Jako dobro. A ide mi voda na usta. Jako mi ide. Molim te, probaj ovo. Nije, ja sam mislim da će biti veći. Al, brat, ima mesa. Nije bolje od Five Guys, ali bolje od Meka i ostalih. Ali ti zvukoj. Krompir je jako dobar, brat. Tako da su dobri. Tako da su dobri. Brate, ovo ću ja pravi kući. Tako da je dobro, ja ne budu dobro. Jako dobro, brate. Znači, nikad ovu kombinaciju ukusa nisam jela. Znam sam usala. Posle Five Guys. Blizu je. Blizu je baš. Baš je dobro. Od Meka je bolj milijon puta, vrat. Ko bi rekao, youtuber napravio putem hamburger i ove krompiriće, vrate. Na drugom mestu, overall, ikada što sam ja probao u životu. Da. Na prvom je Five Guys. Možda će biti Shake Shack, ali za sada je dobro. Da, to što imamo pravom. Na, brate, jako je dobro. Znači, meni su ovi krompiriće su me oduševili. E, krompiriće su bolje od svih. Krompiriće su bolje od svega, brate. Što se gledam, brate? Ja moram. Sad odvaljamo, ljudi. Gledajte upravo dvoje ljudi kojima ništa nije išlo po ruci. I koji nisu jeli 20 sati. Nismo jeli 20 sati, ukrali nam pare i onak, oh fuck, daj me hranu. Pripudu jedan krompir s kaškom. Želim da dam Mr. Beast prvo mesto. Nažalost to neću, zašto znam da to nije objektivno mišljenje. Jer znaš, ja baš gotivim Mr. Beasta. I obožaj njegove klipe, volim sve što je uradio. Ovako za YouTube-u i ne ja bolji YouTuber od njega. Da, možda neki YouTuber volim više od njega, ali ne ja bolji YouTuber od njega. To je moje mišljenje. Čudno je, onako kao objektivno gledam. I mislim ono, najbolji lik ima najviše pregleda i svega. Prešao je lik igricu. Neću mi dam prvo mesto jer znam da je to subjektivno moje mišljenje, a objektivno nije još na prvo mesto, ali jako dobar burger. Da ima ovo u Srbiji, ja bi s principa kak god bi naručio, naručio bi samo kod njega, zašto ono naš. Ovo je da dam pare svoje YouTuberu. Da ne imam veze s Mr. Beastom i dalje mislio da je dobar burger tamo. Tako je, levo desno. E sad stavi i tu... Suze mi ide. O, nemoj staviti. Ju, brat. A viš kako se ovdje pojavljaju, viš? Mnim da. Nijemo koronu. Preživjeli smo. Čekaj, možda uradim uvod da objasnim. Kad sam sama s gocom, ja sam onako, kako bi ti to goc opisala? Onako baš ono nijem filtera. Znači ti si, ne da nijaš filtera, nego onako kao da se trudiš da budeš što gore i ne znam kako te objasniti. Pevam i pričam i vibe-ujem i sve i sad Lazy izbaci neku novu pesmu. Inače brutalna pesma, ali je jako ono, not family friendly. I ja kao veren lik, ono, vibe-ujem uz pesmu koja ono, ima toliko prljave rečenice da ono nemoj da opišem. I god se me snima. Evo, moram saznam ko je žnjiravac. To je nešto na hrvatskom 100%, ne, to ja nikad nisam čuo. Žnjiravac je lenjivac. Oh my god. Gledaj, slomio mi lip laptop, brad. Mala je ispredgrađa, što je težak život, ona ne svađa. Ne, ani ne treba, bili smo se jednom već se vezala. I mala si, ispredgrađa si. Nisam.
Nisam ono kao žnjiravac na prvom dejtu si bila, priznaje. I ti si na prvom dejtu bio mrš. Inem sad pit vodi iz Londona da bi prolio sutra, no propastim ceo dan. Oči ja. Propastim ceo dan. Samo tebi, Ina. Kakva je? Što si ono cijelo popio? Nije čuo što pio čaj, pa da dobijem prvo voli tebi, Ina. Poput ježnjiravca voli se vezati, poput sam igosa sam volim repa. Ona bi sa mnom se htjela prošetat, al ne može naći me ko da sam pečat. Lazy, lazy. Zašto lazy znači kao... Žnjirac. Pa da. On je žnjirac! On je žnjirac! Lazy je žnjiravac, brate. All along, brate. All along he knew, bro. Lazy face reveal. To moj album cover. Ja sumar, ne znaš šta pričam, brate. Kako završi moj klip?